Dobro, može. Može, ajde. Vi vičete. Bori se Bog. Doćenja Bog. Ženja. Vedrane, molim, moram Vedrane. Vedrane. Bude. Ja ću caricu maknut, sad da maknemo se družne. Vratim se sve jedno. Da, u dvorani, ali se može da je prije. Mi to prođe drugo. Da, da. Ne. Čini mi se da te je strah sila. Da me strah, da. Evo,